Vanja je sigurno već otputovala. Neša nije sam. Tata ne dolazi u obzir. A bilo mi glupo da idem u neki hotel, pa ako mogu da ostane večeras, snaći ću se sutra nekako. Marina, pa šta pričaš to, molim te? Pa gde će da ti bude bolje nego ovde, pazi. Dana ima da ti kuva šta god poželiš. Ilija ima da te zapitkuje o Arsi. A Tara ima da ti priredi neki besplatan performans, a? A ti? Ti ćeš uvek biti tu za mene kao i do sada. Vama uvek na raspolaganju. Da možeš da ostaneš koliko želiš. Nama je drago da te ugostimo. Pa da, možeš i Arsu da dovedeš, a?